Odgovor je na osnovu konkursa koji je sproveo Ministarstvo zaštite životne sredine. Znači, mi smo aplicirali, uradili projekat koji se odnosi na nastavak drvoreda uzvodno prema Poljskoj Ružani. Znači, mi smo dobar deo Keja već pošumili, da tako kažem. Postoji drvorec, znači sad je nastavak uzvodno prema Poljskoj Ružani. U pitanju su sadnice lipa, mi smo napravili projekat, ukupna vrednost projekta je negde oko 1.900.000 dinara, od toga Ministarstvo zaštite životne sredine daje 1.212.000 dinara, ostalo budžet grada Pirota. Nastavljamo dobru praksu koju već unazad 4-5 godina imamo, koja se tiče pošumljavanja, znači redovno učestvujemo i skoro svake godine smo dobijali određena sredstva, kažem, ove godine je tih nešto više od 1.200.000 dinara. Ugovor je potpisan, naša obaveza da do 1. decembra završimo radove. Ono što nam sad predstoji da pripremimo potrebnu dokumentaciju, sprovedemo javnu nabavku za izbor izvođača radova, za nadzor i za sadnice. Posebno je važno da na vreme obezbedimo sadnice, obzirom da u poslednjih godinu dve ima problema sa sadnim materijalom, znači da bi dobili na vreme kvalitetne sadnice, moramo da što pre reagujemo. Napomenuću da se radi o sadnicama koje se kupuju školovanih rasadnika starosti od 6 do 8 godina i nadam se da ćemo kao i do sada imati uspeha, da će dobar deo tih sadnica se primiti, što se ono kaže, i da to bude još lepši, kažem, deo našeg grada. Koliko smo imali prilike da vidimo, tamo je dosta urađeno i dosta je proširen kej prema Jeste, jeste. Poljskoj Znači, mi smo Ružani. sad krenuli segmentno svake godine po određenu deonicu i oko kompenzacionog i uz samu Nišavu prema Ržani. Sad idemo još nadalje, što bi se reklo, tako da sa ovih 200 sadnica ćemo dodatno urediti kej.